E, ajde. Nema, brate, puta. Da se zovu Srem. Sremski Karlovci. Dobro, dalje. Da se zove Srem. Ajde ovako. Sremski Karlovci. Ne znam gde je Srbija. Vidio, nađe mi Mongoliju, ali ja ću da pričam u kom pravcu ti gledaš. Ajde. Znaš, kako ćeš ti dobiti? Ja znaš prvo na kom je kontinent? Pa naprijed, ne znam, ali mogu da lupim. Ajde. Ludnice u pičku. Mongolija mi deluje. Da je... Samo da na Donald Trump pobjedi, a? Ali... Čemu ti samo mi reci delo da je Amerika, na primjer? Mongolija. Pa nekako naziv. Pa ne, kako, šta ti je to ono kao... Čekaj, Mongolija je država. Dobro, da. Jel' tako? Država. Mongolija, nekako mi delo je da je to tamo Južna Amerika, tako nekako... Mongolija. Nije. Onda je Australija. Jeste, bravo. Stvarno? Ali ne, ja hoću da naučim Mongolija, kad sam ja čula za... Da nije u Rusiji? Slađe si, čula za Džingis Khan. Kako? Džingis Khan. Ne. Surovog vojskovođu. Ne. Pa dajte neko lakše pitanje. Sve postavljate pitanje, to sam čula. Khan. Za Khan znam. Džingis Khan. Džingis nikad čula. Pa Džingis je bio u Khanu i tako je... Sprdaj se sa mnom. Zamisli još da ti pitam glavni grad. To ajde, sad baš bilo bez obraza. Mongolija. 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 Joj, Mongolija jevot. Glavni grad Tajlanda. Kar... Phuket. Nije, e pa ne znam nikad čula za jedno više. Znaš i ti? Ja. Znam. Neki dan se Karić odisi u koči od smeha za karti. A gdje, nisi normalna? Pa nije, ja stvarno ne znam, vi meni kaže Karić, ti se sprdaš. Dobra, ajde, gdje, ajmo ja. Mongolija ti je u Aziji. U Aziji? Da. Nalazi se pored Kine, glavni grad je Ulan Bator. Chiang Mai. Ulan Bator. Chiang Mai. Ulan Bator. Ulan Bator ti je brat Ulan Bator. On je drugi. Betaj priča. Molim sad, Azija, pored Kine, sad sam naučila, čekaj, Azija pored Kine, Mongolija. Mongolija. Ona govori Mongolija. Ja mislim da je Pataja, isto je. Ne, u Aziji se nalazi, severno od Kine. Phuket je misto... A ja sam mislila da je u Južnoj Americi. U Toči, znam. Između Kine i Rusije ti se nalazi. Evo ti onda. Sada veliki. Mongolija. Znači, Mongolija ti deli Kinu i Rusiju. Tako ima još Mongolija, ne stvarno Mongolija pišem. Ajmo nešto lakše. Phuket je 13... Brate, 12, 13 milijuna. Nađi mi. Da. Alžir. Nemaju oni predsjednika, tamo je samo... Šta ti zvuči? Ajmo prvo od toga, da počnemo od toga kako ti zvuči. Samo kralj. Alžir mi zvuči kao nešto u Kini. Popeo sam se na trećoj zgradi svijeta. I prva najveća u Bangkoku. 300 metara, tako nešto. Oh, brate. Kao rižoto, pa kao alžiroto. Alžiroto nešto, je? Platiš, jer naš. Alžir kao... Nikad nisam čula za državu Alžir. 40 kuna. Glavni grad je također Alžir. Imaš gore piće, dobiješ. Evo da bude... Pogledaj, sve vidiš. Da bude... Da budem iskrena, nikad. Ni Alžir, ni nisam. Alžir je glavni grad Alžira. Nikad čula. Pa druga devojka... Druga devojka, to sam obrijala, sredila, iscrtala, vidi Raško. Inače, puča stvara, kad ću mi napraviti... Aj, malo nešto... To nalazi se u Africi, evo ti ovdje. Algerija, teši. Pored Libije. Da. I... U Arabije. Alžir je francuska kolonija, Raško. Francuska kolonija, Alžir, je li tako? Sahara, u Africi. Alžir, Tunis, Maroko. Mislim, bile, da. Jebote, šta je ovo, čas geografije, nema pojma ništa. Ne? Ja sam mislio da su sve tri, ono, kao... Aneli, daj, molim te, obuti se. Izgledaš kao ni iz New Yorka. Dobro, ajde, nađi mi... Norvešku. Dobro, na karti. Evropa. Šta je Norveška? Evropa, u Evropi država. Dobro. Ne znam glavni grad, ne mogu setim. Dobro. Ujebote, da je Evropa tu, majko moja. Ajde.
Stari, čovjek. I onda bi se sada učudio. Čekaj, polako, šta gledaš? Pa gdje je Evropa? Pa ajde, ajde. Pa nešto neće. Kako neće? Nešto neće. Pa na krivo mi. Štiklu traži slađu. Pa jeste, to i tražim, ali nešto neće. Evo je. Dobro. Šta je štikla? Šta je to? Štikla je... Italija. Bra. Pa kad si pročitala. Kad si pročitala. Čizma, ne štikla bi da lepa. Dobro, čizma. Nauči. Čekaj, čekaj, samo da vidim gdje je. Evo je Francuska. Šta smo rekli? Norveška. Portugal. Pa nema je. Kako evo, nema? Čekaj, Moskva, Ukrajina. To ti gledaš sad već ideš ka Budimpešta, Kazi. Budimpešta. Tu ti je Portugal. Vijen. Šta je Vijen? Ne, traži Norvešku, Norvešku traži. Vijena, Beč. Znam, bila sam. Berlin. Dobro, gdje je Skandinavija? Ajde. Znači... Pa gdje nađe sad Skandinaviju? Pa... Čekaj, čekaj,